Hotel Premier Aqua smešten je u najlepšem delu Fruške Gore, u Vrdniku. I sve mu je na dohvat ruke. Tu je i etnokompleks Vrdnička kula, u koje gosti Premier Aqua svakodnevno mogu da odu. U premijeru iznenađenja za sve goste i to svakodnevno. Ovoga leta posebno iznenađenje za dane vikenda. E sad, ako dođete u Premier Aqua, sem što ćete uživati u prijatnoj vodi na bazenima, u ovom ambijentu Fruške Gore, uživat ćete i u dobroj hrani. Mi smo nekako došli baš u trenutku kada se ovde peče roštilj, a majstor za roštilj, Bane, ima pune ruke posla, ali mi ćemo i da pričamo dok Bane radi. Bane, je li tako? Tako je, dobar dan. Dobrodošli u Vrdnik, hotel Premier Aqua. Ovo je jedan deo ponude koje imamo tokom leta, znači subotom radimo promociju jela sa roštilja na otvorenom, to je još jedan vid da se upotpuni ovako bogata ponuda sadržaja u ovom hotelu i veoma lepa animacija za goste i naravno ukusna hrana. E sad, koliko ja mogu da primetim, gosti su veoma zadovoljni, zato nećemo da ih slikamo dok jedu, ali vidim da su zadovoljni i da ti stalno nekako stižu poručbe. Evo, koleginica je sad opet krenula po neku poručbinu. Pa tako je, naravno, ovaj odziv je ovako veoma dobar, pogotovo vikendom. Imamo puno gostiju, hrana je dobra, ljudi dolaze i to je to. E, sad ti nama reci, u čemu je tajna dobrog roštilja? Tajna dobrog roštilja je dobrom mesu, dobrom majstoru, dobrom ćumuru i dobrom kuvaru, je li ono što znači, treba. Što znači da sve treba da bude dobro, je li? Znači da postoje tri tajne koje nećemo da otkrivamo. Dobro, naravno. Šta ti ovde danas spremaš? Znači, imamo gurmanske pljeskavice, koje je nešto tradicionalno onako naše. Imamo rebarca u barbeque sosu, to je nešto što je ovako više internacionalno. I veoma ukusno, moram da kažem. Rebarca jeste, koja se tokom pečenja primazuje ovim posebnim sosom i dobije ovako lepu glazuru i ukus. Takođe imamo u ponudi jela od piletine, pileće krilca, batake i tako dalje. Znači sve što svako može na roštilj ovde može. Tako je. Mogu gosti da naruče po dve, tri ove gurmanske ili je jedna dovoljna? Pa za jednu osobu je sasvim dovoljna jedna, ali mogu i više, naravno. Koliko ti dugo radiš ovde u Premier Aqua? Ovde sam i 3 godine. I? Dobro? Naravno, zadovoljan sam. Zato sam i ostaješ tu, ili tako? Tako je. Dobro, šta kažu gosti, jel te hvale kad probaju ovo što ti napraviš? Hvale mene, hvale moje kolege, hvale kompletno osoblje hotela Premier Aqua, tako da za sada je sve dobro. Dakle, i sledećeg vikenda promocija tako, ovde. Tako, sledeće subote ponovo ovako nešto. Ostalim danima imamo našu redovnu ponudu i neke druge vidove promocije. Možete se informisati putem sajta i ostalih promotivnih kanala i to je to. Bane, ne samo što je majstor roštilja, nego je dobar i marketing menadžer. Hvala. Bane, hvala ti na ovom razgovoru. Vidimo, klinci čekaju svoju porciju, tako da nećemo te više zadržavati. Srećno i vrati se posle. Uživajte, prijetno. Hvala. Većina gostiju hotela Premier Aqua ovde u Vrdniku, nije u ovoj sali, ovde. Napolju je lepo vreme, mnogi od njih su na bazenu i naravno uživaju uz onaj roštilj o kome smo malo pre govorili, ali zato je ovde u restoranu direktorica hotela Jelena Radivojević, koja nas čeka i koju ću ja evo pitati na samom početku naše priče. Prvo, direktorice, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli ponovo, naravno, kod nas. Ja moram da vas pitam, čija ideja je bila za ovaj vikend roštilj u Premier Aqua? Znate kako, mi smo razmišljali šta da ponudimo našim gostima, nešto da bude drugačije i onda sam zajedno sa našim menadžerom gostiteljstva i šefom kuhinje odlučili da ovaj jul i avgust mesec kada je leto, kada gosti najviše vremena provode na bazenu, obogatimo im sadržaj sa ručkom i gde bi naši kuvari ispred njih sveže spremali roštilj. Mislim da je to bio zaista pun pogodak, gosti su se oduševili, nešto neobično, kako za njih, tako i za njihovu dečicu. Svi smo mi gurmani, volimo taj naš roštilj, tako da zaista uživaju na bazenu.
To smo i mi vidjeli kad smo bili tamo, iza nas su čekali u redu da uzmu svoju porciju, pa smo morali malo da ubrzamo i razgovor sa Banetom, koji to maestralno radi svakako. Ovo nije jedini sadržaj, jedino iznenađenje za goste vašeg hotela. Nije, svakako. Pored stalnih naših sadržaja koji su trenutno najaktuelniji, možemo da konkretno kažemo tretmani u wellness i spa centru, zatim naš adrenalin park koji je zaista postao popularno mesto gde gosti tokom boravka ili samo baš iz razloga našeg adrenalin parka dolaze iz Beograda, iz Novog Sada da nas posete. Ono što želimo da najavimo možda je manifestacija gde ćemo se mi pojaviti. To su Dani gospodine u Bečeju, gde ćemo prezentovati našu rakiju i pivo i naravno pre toga Beer Fest u Beogradu, gde ćemo ponovo posetiocima pokazati i gde će moći da degustiraju naše novo pivo koje je počelo, to sigurno znate, sa proizvodnjom u maju mesecu ove godine. Puno iznenađenja, ali svakako iznenađenja ima i za one koji odu u Vrdničku kulu. Mi ćemo sad ovde prekinuti razgovor, pa ćemo se uputiti u Vrdničku kulu i videti šta tamo ima novog, a ima nešto novo. Idemo sad svi zajedno da vidimo šta ima u Vrdničkoj kuli. Tako je, direktorice, hvala vam. Mi se odavde sad polako pakujemo i krećemo ka Vrdničkoj kuli da saznamo šta ima i tamo novo, jer prosto lepo je vreme i Vrdnička kula i Vrdnik su nekako postali veoma prepoznatljiva mesta kada je odmor u pitanju. Lepota Fruške gore i sve ono što im nudi hotel premijer Aqua i Vrdnička kula su dovoljni razlozi da iz dana u dan sve veći broj turista upravo bude na ovom mestu gde smo mi sad. I nakon ove priče, polako smo iz premijer Aqve krenuli ka etnokompleksu Vrdnička kula. I to opet kroz najlepši deo Fruške gore. Ovde u Vrdničkoj kuli postoji i jedna predivna sala za venčanje. To je jedna od mogućnosti za sve goste koje nudi Vrdnička kula. Dakle, ukoliko želite da se venčate i da proslavite taj dan ovde, imate tu mogućnost. Ovde je ambijent prelep. Direktorice, evo, mi malo pre bili smo u premijer Aqvi, rekao smo da idemo u Vrdničku kulu. Stigo smo u ovu salu koja je spremna za današnje venčanje. Jeste, trenutno se nalazimo u sali etno hotela koja može da primi do 500 zvanica. Ona je ekskluzivna sala, kao što vidite, prelepo je uređena. Danas smo spoznali da vidite kako ona izgleda kada se ukrasi za goste. Danas se organizuje venčanje unutar sale, a posle ćemo imati, verovatno ćemo izaći napolje da zabeležite kako izgleda sam događaj napolju, pošto je priroda prelepa, tako da organizujemo i tu ceremoniju van ove sale. Sa nama se nalazi kolega Budimir Smiljanić, on je naš F&B menadžer i on će vam nešto više reći trenutno o našim svadbama koje održavamo ovde u Vrdničkoj kuli. Budimire, da krenemo mi ovamo malo napred. Sad konkretno sada ovo što možete da vidite, ovde je reč o jednoj manjoj svadbi. Manja svadba koja, sada je ta svadba negde oko 100 i nešto mesta, a kao što je rekla direktorica, sala ima mogućnost da primi 500 gostiju. Mimo ovog što se vidi, bitna je stvar i ovo što se ne vidi, a moram da kažem. Sala je opremljena perfektnom opremom. Znači, to je prateća oprema koja se ne vidi, a mnogo je bitna, pogotovo za veći broj gostiju. To je perfektna klimatizacija, perfektna. To je nešto što je najvažnije, čini mi se. Jeste, zaista, to iz iskustva vam govorimo, ubacivanje svežeg vazduha tokom cele manifestacije, ceremonije, a da ne pričamo o tome da smo razmišljali da polako to i zakonodavac Republike Srbije u jednom momentu će možda ukinuti pušenje i to. Mi smo pripremili našu salu, svi portali se otvaraju, tako da naši gosti imaju mogućnost da izađu i na terasu i da sa prelepim pogledom, naravno, da uživaju i u toj nesretnici. Ajmo mi do mladenačkog stola, nekako mi deluje mnogo lepo. E sad, ko sve ovo aranžira ovde? Pa, što se tiče osnovni deo aranžmana, to je naš.
Ovde konkretno gosti iznajmljuju i opremu čak. Mi imamo stolice koje su neverovatno udobne i to skroz su drugačije od ovih stolica koje su iznajmljene, to gosti sami, oni to sami iznajmljuju. Ove cvetne dekoracije, tako naravno, pošto je to stvar ukusa, nismo hteli da se mešamo u tuđe ukuse, pa smo to prepustili na volju našim gostima, nismo ih uslovili, tako da oni sami svoju kreativnost i to mogu da izraze kroz ovo. Evo, ovi mladenci su baš bili kreativni. Jesu zaista. Šta kaže žensko oko za ovo? Zaista lepo, onako, mislim, te ružice u bojama koje se slažu, portal iza koji su simboli njihovih inicijali imena, mislim, baš... Valerija i Goran, ako se ne vas. Tako je, ne znam da li ste primetili, oni su baš neobični. Svaki sto koji su rezervisali nosi naziv jednog benda, tako da jako su mladi i drugačiji, kako, ovo je zaista nešto posebno. Mlada Italijanka. Da. Pa eto, italijanske kreativnosti. Jeste, tako je. Dakle, svakog vikenda ovde mogu i radnim danom da budu svadbe, pretpostavljam. I budu. Jeste. Pored svadbi, možemo da spomenemo i krštenja, ovde jako su česta, zato što imamo ovu malu crkvicu našu, crkvicu Svetog Đorđa koja je osveštena, tako da je ovo tradicija da gosti kada dođu ovde, eventualno da provedu neki vikend, kada vide ovu crkvicu, da eto, rodi im se ideja. Ma u ovakvom ambijentu rodi se stotinu ideja, koliko se meni čini. Jeste, tako je. Mi ćemo sad izaći napolje da vidimo, u toku su pripreme za tu ceremoniju venčanja koja će biti napolju, dakle i tu mogućnost imate? Jeste. Budimire? Dosta takvih zahteva ima, međutim, pošto svadba kasnije počinje, ima tu još neki dodati, ne znam koliko će zadržiti, imate prilike da vidite, mi ispred tu postavimo da imamo taj neki doček gostiju, to smo mi nešto iskreirali, imamo doček gostiju, tu se gosti okupe, ispred popiju piće i onda se posle prelazi na tu samu ceremoniju venčanja. Pošto su oni već crkveno venčanje su obavili negde, a ovde će biti samo građansko venčanje, naravno opština Iriga, matičar iz Vrdnika je zadužen danas za venčanje. A za sve ostalo ste zaduženi vi? Jeste. Dobra atmosfera, kvalitetna usluga, nasmjeno osoblje, odlična hrana i svi smo onda zajedno srećni. Ja se nadam da će večeras sve biti onako kako treba, kako ste zamislili. Evo, prošetali smo i ovom lepom salom za venčanja ovde u etnokompleksu Vrdnička kula. Ukoliko rešite da ovde provedete vikend ili godišnji odmor, razmišljajte i o nekom venčanju ili o krštenju. Rekao smo malo pre, ovde svakakve ideje padaju na pamet, pa pustite mašti na volju, ali je najvažnije da dođete ovde u Vrdničku kulu.